Ovo nije običan airsoft. Ovo je milsim, samo tim beta i zadatak. Milsim nije hob, to je način razmišljanja. Duboko u šumi pozicija obezbeđena. Ovo nije običaj. Ovo je milsim sa karakterom, sa zadacima, taktikom, timskim radom. Prava stvar za one što vole adrenalin, borbu i dobru priču sa roštinim poslom. Legendarna M70 AB2 u akciji. Stara škola, ali još uvek pravi red terena. Uskoro video ovog događaja na mom kanalu. Ako vas interesuju ovakvi događaji, zapratite kanal.